Sada su se okupili svi učesnici naše škole gitare i oni će izvesti kompoziciju Boba Marleya za kraj No Woman No Cry i time će se, draga publiko, naše večerašnje druženje i završiti. Hvala vam još jednom svima. Thank you.
večeras, poštovana publiko, zahvaljujemo vam se na vašoj podršci i nadam se da se vidimo na svakom našem sledećem koncertu. Još jednom pozdravljam.